I pozdrav svima ljudi, ja sam Marko sa kanala Biso TV, a mi danas, radimo challenge, try to not love challenge. Sam dobro rekao, jesam. Yes. No, danas je sa mnom moj prijatelj, gospon Sale, ili on Sale samo. Sajkan. Sajkan, evo može Sajkan. I uglavnom mi danas gledamo ovoga, znači, smiješne videe, ali Slav edition. svi gledaju one Amerikanci, gluposti. Mi gledamo Rusi, to je najbolje. Ma to je najbolje, ljudi moji. Naše ljude. Naši su. Ajmo, 3, 4 i video. Znači nema zbijanja. Fuck. Znaš ono dok nećeš nema smijanja pa se trudiš jako silno da se ne To se trudim upravo. Čekaj, on je tog pijan, a? Izgleda mi jako pijano. Izgleda ko ja posle subotnje oči. Obranio! A pijan. Stoljeća. Obrana stoljeća. Di ste male? Mile Kitić Šanker. Šankeru, noćas budi drug. Ovo se smijemo našim forama, ne zbog Pazi ovoga. ovog idiota, jebate Bog. Ne znam. Ovo je ljudi moji teško, ja ne ono. Ljudi moji, ovo je teško, ovo ne. Kamera si živa. Nejdříve se sejít s vládou a vyjasnit si základy kultury zahraniční politiky, protože je nesmysl, abychom zde měli dvě nebo Dobro jutro, majstore. Tak se mi dám prije neki dan, da to dođe ono od tebe. neexistuje speciální zahraniční politika. Bogatý Lero pije na radnom mjestu. Speciální zahraniční politika vlády a už vůbec ne speciální politika ministra zahraničí. Gdje za Beograd? Des. Govduj. To su naši ljudi, je. Pusić, Pusić. Zakaj niko takve videe ne gleda? Svi gledaju ne Amerikance. Ogledaj. Opa. Ovo je bez haube. Kabriolet. To Rikard. Koja mala ne bi htjela taj auto iti? Oho. Ovo svi znamo ljudi. Ovo znam. Dragane! Opa. Filipe! Gurnije Dragane! Dragane! Filipe proći! Ja ono što sam ti rekao, jebe mi ti lebac krvavi! Sad proći igraču! Ljudi, gledajte sad ovo, samo malo, aj pričekajte malo da vam neke pustim. Imitacija Dragana kaj smo malo prije napravili, sad vam pokazam. Slušajte ovo. Slušajte. Ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe. Dragane!
Ne smijemo više radi copyrighta. Nastavljamo dalje, ljudi. Evo ga! Opa! Igram! Dragane! Dragane! Prođi! Dragane! Dobro jutro i dobrodošli u školski sat. Ovo sam vidio. Danas ćemo prvih 35 I ovo sam ja minuta čekao, našeg lopala. druženja Da. posvetiti jednom od najvažnijih Nisu na svijesti. elemenata na zemlji, Čuju. kisiku. Bez njega ne... Ostalo bez kisika. Prekidaj snimanje. Oho. Oho. Oj, Bosan čelična glava, je. Smiraj. Ovo mu nikad, ljudi moji, kaj je ovo? Joj. Po nogi, gle. Ova hoda svinja, god. Ona ga je klepnu ceki. Pa nogu mu je trgao skoro. Kao ona svinja. To je bilo to, ljudi, za ovo. I uglavnom, ljudi, to bi bilo sve za ovaj klip. Ako ste uživali, obavezno bacite like, komentar i sub na kanal. Idemo opet razbiti onu aktivnost koja je bila prije. Uglavnom, ako želite još ovakvih videa, obavezno bacite like. Idemo, koliko lajkova? Ma koliko god, samo da ih Evo, jebate. ajde probat ćemo ovaj put 50 lajkova. Ja mislim da možemo 50 lajkova na ovo smijenje, na ovo sve živo. Mislim da možemo 50 lajkova. Jest da nije bio baš neki challenge, ali... Ajde vi... ko si ne bi smio na te gluposti? Aj mi recite. Amerikanci. Amerikanci. Evo ga, već jedan tu ovaj, ali mislim da ovo je Rus 100%. Ljudi, idemo, ako bom vidio da vam se sviđa ovaj video, idemo još jedan ću napraviti video sa njim, tako da tu je on je malo dalje od mene, snimat ćemo uvijek i ljudi do idućeg klipa, pozdrav! Say hi. Pozdrav. Pozdrav. Kada je gotovo, evo. Katana pri meni. Hore, ajde. Nisam prestao snimati.